kako je vama izgledala vaša ekipa, deluje da kako se meč bližio kraju, da je sve to bilo bolje i da bi da se igralo još pola sata, možda Spartak izbegao poraz. Pa ko zna, moguće, ali znate šta, odigrali smo protiv Apoela preključu utakmicu, juče smo imali trening, danas smo putili na dan utakmice bukvalno 3 sata da bi došli da odigramo utakmicu sa Crvenom zvezdom, jer kažemo ovde protivnika nemamo kvalitetnih i onda jednostavno je stvarno bila dobra provera, mislim da smo sami sebe opet kao i u prvenstvu, videli ste iz prekida, ovde prva greška i penal. Imali smo, dali smo gol, imali smo jednu 100% šansu, vidi se su igrači još umorni, ali kako je utakmica odmicala, mi smo bili sve bolji i bolji. Nemam šta da zamerim svojim igračima, pripremni je period, noge su teške. Svaki dan trenamo po dva puta dnevno i protiv Apoela smo igrali prepodne trening, popodne utakmice. Juče smo imali dva treninga, danas smo prepodne odmorili, popodne putovali 3 sata da odigramo ovu utakmicu i mislim da imam sa čim da budem zadovoljan. A Zvezdi naravno čestitam na pobedi. U kakvim uslovima radite? Pa dobro, te imamo i sjajan teren, hotel je sjajan, mislim Hilton, nema šta što se tiče uslova, uslovi su ovde sjajni, vreme je fenomenalno, ali protivnici su veliki problem. Znači jednostavno, eto, mi ovde ćemo odigrati još protiv jednog drugoligaša sa Kipra i odigraćemo protiv Želje iz Pančeva, znači faktički igramo neke mini pripreme sa srpskim klubovima. Kažem, ove ekipe koje su otišle u Tursku sigurno će biti bolje pripremljene za start prvenstva jer će imati, jer imaju mnogo bolje i kvalitetnije protivnike nego mi ovde, ali dobro, zadovoljan sam sa uslovima na Kipru. Kolega Goran želi nešto pita, Gorane, reci. Dosta poznatih lica za Nenada Lalatovića ovde. Dosta poznatih lica. Da, Mirko Ivanić i jedan srdačan pozdrav sa Jovanom Mijatovićem. Srdačan pozdrav sa Jovanom Mijatovićem, video je Goran sa svoje pozicije. I to je Mirko Ivanić. Pa dobro, naravno, mislim, Mijatović je jedan sjajan momak, jedan sjajan dete, kome ja želim da on je zvezdino dete, ja uvek imam simpatije prema zvezdinoj deci i jednostavno ja tom momku želim iz sveg srca da se proda i da Crvenoj zvezdi donese bar 10 miliona, a Ivanić je moje dete, ja sam ga trenirao i preterao i prodao se kod mene kad igra u Vojvodini i za mene Ivanić najbolji naš vezni igrač. Hvala puno, srećno i naši gledalci će već imati prilike protiv Železničara da gledaju vaš meč. Ali vama prijetno se najbolje. Mislim da je jedna dobra provera za nas. Sigurno izlazimo iz napornih treninga, radimo u fulu, tako da opet ima dosta elemenata i jako dobro provera da možemo dosta stvari da izanaliziramo i da probamo da otklonimo na sledećim treninzima. Sve više startera dobija sve više minuta, odnosno duže ostaju na terenu, ne izlaze posle prvo poluvremena. Lazar Nikolić je danas postigao gol, kad se vrati Kosta Nedeljković, koji će biti mesta za njega u startnih 11. Pa dobro, ja mislim i oni znaju moju filozofiju da svi igrači treba da budu spremni i onog trenutka kad dobiju minutažu, mi smo tim i ja hoću da oni sve to imaju da shvate kod mene. Generalno, to ko je prvih startnih 11 ili vi znate da imamo i 5 izmena, znači u svakom trenutku vi možete da promenite malte ne 40-50% ekipe. Biće sigurno i teških terena i povreda i tako dalje, kartona, drugi deo prvenstva je mnogo teži. Oni moraju da budu spremni da bilo kad budu zatrebali i kad im se ukaže šansa da daju svoj maksimum. Jovan Mijatović je prvi put bio uz ekipu trenera poslednjih dana sa timom. Kako je to stanje, koliko vam znači to je uz vas? Jovan je danas dobio, opredelili smo da ne dobije više od 30 minuta, kao i Rodić takođe. Kako je stanje sa Rodićom povredom? Vidjet ćemo šta je. Rame u pitanju nije sad baš onako prikladno da znamo, niti znamo, morat će doktori da vide o čemu se radi. Ali u svakom slučaju dobijet će neki igrači više, neki manje, ali u svakom slučaju imamo igrača koji se polako vraćaju iz povrede, koji ne osjećaju baš najbolje, naporni su trenizi, dobro treniraju. Tako da vidjet ćemo. Mislim da će sve to biti u redu. Hvala vam puno, puno sreće u nastavku priprava. Svako dobro.